Student iz Niša, Dimitrije Dimić, koji je štrajkovao glađu u Beogradu i lepio postere podrške inspektorima koji su otkrili Jovanjicu u Nišu, priveden je u petak na Vračaru, kako kaže, bez objašnjenja zbog čega. Tvrdi da je u stanici proveo 4 sata, da su mu policajci oduzeli plakate iz ranca i pokazali da je njegova fotografija u njihovoj Viber grupi, kao i da tu piše na licu mesta pri vodi. Šta se dogodilo? Pitamo upravo njega. Naš gost je student Dimitrije Dimić. Dimitrije, šta se tačno dogodilo kada ste privedeni? Zdravo, dobro jutro svima. 31. avgusta, oko 6:30 predveče, nakon što sam prisustvovao protestu za mentalno zdravlje u ulici Knjeginje Zorke 15, krenuo sam da se nađem sa ujkom koji me vraća kući tu blizu autokomande. Slušam muziku, lep je dan, i na uglu Nebojšine ulice i Južnog bulevara, dok sam silazio niz stepenice, osetio sam jak stisak za ruku. Izbezumljen skinam slušalice iz ušiju i vidim policajca u punom oklopu kako se dere. Evo ga ovaj. Tada je krenula zbrka. Uhvatio me i drugi policajac za ruku drugu i krenuli su da me vode tu uz stepenice kod trafike. Već tada su grubo i drsko se obhodili prema meni, krajnje agresivno. Uz viku i pretnje, sramno je prekršen pravilnik o načinu ponašanja policijskih službenika, konkretno član broj 3, u kome piše da policijski službenici su dužni da u službenom odnosu sa građanima budu pristojni, objektivni i nepristrasni. Dobro, poznato je, izvinjavam se Dimitrije, poznato je na koji način treba da postupaju. Međutim, na koji, šta se desilo? Dakle, spominje se ta neka Viber grupa gde je pisalo na licu mesta pri vodi. Dakle, šta je to bilo u pitanju? Veoma su drsko i bahato razgovarali sa mnom i kada sam ih upitao zbog čega me zaustavljaju i otprilike odgovorio mi je, pa sliku tvoju na Viber grupi. Rekao sam, pa šta, i da jeste, ne može da se hapsi na osnovu slike na Viber grupi. Zna se ko izdaje naređenja. Pošto se policijski službenik vidno iznervirao na to, rekao mi je, hoćeš da vidiš? I bukvalno izvadio svoj telefon i pokazao mi Viber grupu u kojoj je bila moja slika sa tog protesta u Knjeginje Zorke 15. Naravno sam bio šokiran, bio sam zaprepašćen i onda sam video da ispod slike piše privodi na licu mesta. I šta se desilo onda? Dakle, oni su vas priveli, proveli ste 4 sata, dakle, u stanici. Jesu li vam dali neko objašnjenje zbog čega ste privedeni? Šta se desilo tokom ta 4 sata? Naravno da ne. Konstantno tokom tog privođenja i tokom tog hapšenja ja sam konstantno pitao koji zakon kršim, je li reč o krivičnom delu, o prekršaju, kažete mi konkretno da što sam student prava. Niti jedan od policijskih službenika nije znao da mi navede razlog zašto sam lišen slobode, niti konkretan zakon. Čak je i šef stanice koji mi je dao ovaj papir, to su prava privedenog lica, niko nije znao da mi navede, iako je prva stvar koja piše da se lice informiše o razlozima lišenja slobode, niko nije znao da mi navede. Tako da se grubo krši ZOP, zakon o policiji, i pravilnik o policijskim ovlašćenjima. Vi ste tada kod sebe imali neke plakate, ali tako, koje ste lepili. Šta su vam oduzeli u tom trenutku? Da li samo te plakate ili su uzeli još nešto? Ne. Uzeli su tih nekoliko plakata. Plakate možete da nađete na internetu. To su karikature. Znači, najprostije, najobičnije karikature. I jedna nalepnica na kojoj piše ulica Slobodana Milenkovića. Ja sam tog jutra, 31. tu nalepnicu stavio u Pobedinoj ulici u centru Niša i to su preneli mediji, Južne vesti su prenele to. I te nalepnice i ti posteri su mi oduzeti. Mada, kolege moje iz organizacije Studenti protiv nasilja su u subotu na protestu u Beogradu
kao jedan znak solidarnosti i nata nosili su upravo te karikature sa sobom i lepili po Beogradu. Dimitrije, hvala mnogo što ste izdvojili vaše vreme i što ste ovog jutra razjasnili u čemu je bio problem i šta se tačno izdešavalo tokom vašeg privođenja. Bio to Dimitrije Dimić koji nam se upravo javi iz Niša.